ništa rezervisano ovako za novu godinu, to imate? Neću ni da radim. Nešto idemo, idemo u život. Prije toga. Ajde, ide se. Ajde, ide se. Alo, živo, ajde. Je 24.5. Malo sam gojao, dobro. Pa, to mi je odbiva. Ovo je da pozdravim prvo svu publiku, pratioca. Da se fanove, za sve fanove, pozdrav, veliki. Da se lože ne iznesimo. I ovaj, ajde, ovaj se napio, bilo ko povedo. Napio se kombo vedovi. Pišiš te to, šta god te zanimljaju. Ovo je te sad da kažem da imamo dosta komentara dobrih, ja i Zeka. Mesto koje sad ne znamo, vidjet ćemo. Keri moje pomažam, jako je teška situacija tamo. Sa decom nisam i dalje. Porodicom, odnosno. Jako ta teška tema, da bi vam sve objasnilo. Jesi zvao Kaju, nisi? Jesam. I, šta ti je rekla? Pa Terajina, to je to. Terajina? Da. Ja sam se čuo sa advokatom, tako da neću govoriti da. Da. Što se tiče toga, idemo dalje. Dobro, u redu, ajde. Ovo, imam prava na neke stvari i to. Snimamo nove klipove s Faktor Nervom. Radimo, tako zeko. Dobro je. Pa hvala Bogu, radit ćemo onda, možemo, šta? Šta bi sada? Ništa, da pozdravimo sve fanove. Pozdrav, veliki pozdrav za sve fanove. I bilo što se bori koliko može, to i Zeka može da potvrdi. A on zna iza kamera kako ti je, da li mi je teško, nije, nek on kaže. Teško ti je. Ali... Ali šta? Ali Zeko! Zeko, nek se puše kurec. I dobro je. Jel' tako? Pa pušite kurec.